Kozmetička pripravnica, dozvoljavala ste da berem ružu u vašoj bašti, a sad svršila ste partijski kurs. Prezrela intimne prijatelje proletere! To su klevete i laži! Vi ste teokolonijela mena! Vi ste sramotni ostatak naše svetle prošlosti, druže Radmiloviću. Radmilović, a to je živi eksponat degradacije proletarijata. To je moja tragedija. Ja sam jedna baksuz ženska. Ispila sam svoju čašu žuči. I mene više niko neće gaziti. O, koga to opet imam u gostima? Drug Ljuba. Svratio da malo odmori. Nije stigao ni čaj da popije. Toliko je kao vojno lice bio brz. Komunizam bez slobodne ljubavi, to je novo groblje. Znam zašto je Radmilović podigao onu divnu barikadu. Samo zato što mu ja više ne dozvoljavam da dodiruje moje telo. Vrši polno opštenje. Sramota. Mora gledate vi svoja posla. Gledam, nego vidim belasaju se guzovi. Šta to vas briga? Brinem da se mladež ne istroši. Sloboda i ljubav se ne mogu potrošiti, gospođo. Kod vas izgleda šampionat za ljubavnu gimnastiku. To je telesna ljubav. Abstinencija je nezdrava, neljudska, nepravilna i što je najvažnije, kontrarevolucionarna. Mislim, u smislu jebačine. Ekspres i novosti uglačena su besmislenu debatu da li je bolji kratak i debel ili tanak i dug. Molim vas, to su lažne dileme. Ne verujte štampi. Najvažnije je u svemu veselje. Veseli je najbolji. Pa i najmanje dete zna da je najslađe između nogu. Naš put u budućnost mora biti životno pozitivan. Drugovi, socijalizam i fizička ljubav ne smeju biti u suprotnosti. Socijalizam ne može da isključuje ljudska zadovoljstva iz svojih programa. Oktobarska revolucija propala je na pitanju slobodne ljubavi. Ako se omladini zapečati seks, ona crlja u ostala snaška i tajna uzbuđenja. A to su krađe i provale, kriminal razni, tuče sa noževima, alkoholizam i političke pobune sa lepršavim zastavama i sukobima sa policijom, kao komunisti pre rata. Nama treba slobodna omladina i društvo bez kriminala. Ako to hoćemo, moramo dozvoliti slobodnu ljubav! Marija, da! U našoj demokratiji svi imaju pravo na čevrek. Jednima čevrek, drugima rupa od čevreka. Izgleda da je osnovni problem, problem rupe. Pogledajte do čega dovodi klasno društvo. Muškarci prestaju biti ljudi, postaju ordinarne svinje. Znači, mi smo svi idioti. Tačno. Idiotizam je prava reč za vašu situaciju. Jer ne činite ništa da izađete iz materijalne i seksualne bede. Dođi da ti smestim mog idiota pa da se opameti. More, mater!
Pucate pijane kurve po klozetima. Imate malu platu, žene i deca vas ne poštuju. Retkojebci. Ubedili ste decu da im se suši kičma zato što se igraju ispod organa. Retkojeb! To zna svako ko je čitao knjižicu. Od čega umire srpski džak? Nijedno uzbuđenje ne može dostići elementarnu snagu orgazma. Zato se bavimo politikom mi, niti je orgazam nezavoljan, defektan, brzan i prevelan. Ejakulacija prekoči! Ram te bilo, to je tvoj problem. Pravi ljudi znaju zašto treba živeti i ne čekaju ničija odobrenja. Vlaski zaborav, to je dakle masa. Ako se narodu ne da slobodna ljubav, uzet će sve ostalo. Tako su počele revolucije. Tako počinje fašizam iz svak sveta. Kako je čovek postao divom Deutschland iber alles? Orgazam masovnog marširanja. Orgazam krvi kod alkoholičara i narkomana. Mističara! Orgazam radne frenezije kod šampiona rada, sporta i umetnosti! Zabranjivati omladini slatku elektriku seksa je isto što je oduzimati joj duševno zdravlje. Deca i omladina mora dobiti pravo na sreću genitalnog zagrljaja. Vratimo se sobstveno ljudskoj prirodi. Vratimo se pravu svakog čoveka na ljubav. Sloboda pojedinca, sloboda za sve. Ljubav i život nam nema. Bez ljubavi, joj, bez ljubavi, život nam nema. Niko nema, joj, niko nema. Šta se sutra sprema? Umetni socijalizam, carska garderoba. Tako su zdravi i lepi, jel da? Mi smo artiljerci. Ljuba metak, razvodnik po činu, zavodnik u slobodno vreme. Subotom izlaz neograničen. Poslušajte. Moj te vozi iz hipnoze. Moj te gazi iz staze. Ja sam epileptičan, imam uverenje. Mi smo biseksualci. Ma nemoj. Nešto šušti, mojte ljušti. Za deliza, mojte grizi. Vladimir Ilič. Spasibo, druže umetniče, za uspomenu, molim vas. Ja sam Milena. Milena? Da. Vi ste veliki umetnik. Moja zemlja je velika. Ima puno talentovanih ljudi. U vašoj igri otkrila sam puno rada, ljubavi, znanja. Ali sve vrlo erotično. A ono posljednje? Niste se rugali? A ne. Bože, sačuvaj. Sirna glazi i vas stali nikada paće.
opet imamo goste. O! Ovoga puta to je šampion umetničkog klizanja na ledu sa zvanjem narodnog umetnika i kao najbolji u tom sportu, naravno, komunista. Ja sam cimerka Jagoda. Drago mi je, Vladimir Ilić. Jeste li vi pravi Rus ili možda Jevrejn? Ili nekakav, šta ja znam, Litvanac? Jevrejn, pa još litvanski. A, to ne. U našoj zemlji nacionalnost nije važna, ljudi se cene po radu i rezultatima. Moje zvanje je narodni umetnik. Socijalistički šampion umetničkog klizanja na ledu, ja sam... Mi smo vrlo ponosni na naše rezultate. Ubolan. Druže, vašu bundu. Vi ste umetnik, narodni, socijalistički šampion pravolinijskog klizanja na ledu. Da. Sportski tip. Tak. Stavljamo tu znak jednakosti. Kod nas se još ne zna u čemu je lična sreća, u čemu je sreća celog naroda. A o zemlji da ne govorim. Mi cenimo vaš pokušaj da nađete svoj put. Oh. Da? Vi ste ponosan i nezavisan narod. Mm-hmm. Da. Ali mi verujemo da ćete se kroz vlastito iskustvo uveriti da je naš put najbolji. O, još ćemo videti ko će koga. Ko će koga? Ko svoj svoga? Pogledajte vi te žene, te glupače, te robinje. One cene, poštuju i vole vlast. One toj vlasti dodeljuju primordijalnu moć seksa. Zahvaljujući njima, ova neljudska, surova sila postaje. Njegovo ime je svetska revolucija. Umro je u američkom zatvoru, verujući da su ga tamo strpali agenti Moskve. Kako vi to olako govorite? Samo ne znam da li su to isti oni ljudi koji su stigli u daleki Meksiko da zabiju cepinu glavu Trockom, saborcu Lenjina i Staljina. Smrt muškom fašizmu, sloboda ženskom narodu. Ja živim za svoju umetnost. Čovjek ne može u životu raditi sve što mu padne na pamet. Pa naravno. Mora se posvetiti jednome, ustremiti se ka jednom cilju kao koplje. Poleteti kao strela. Pazite. Moj rad traži me celog, bez ostatka. Ne može se živjeti polovično. Nije časno umirati iz ljubavi. To je sebično, buržoaski. To je životinski zoologizam. Meni se ovdje kod vas sviđa. Priznajem, mnoge stvari ne razumem, ali vaši ljudi su divni. Mislite i na žene? Pa onaj čovjek je Boga mu prošao glavom kroz i zbog vas. Daleko mu lepa kuća. Vazduh je svež kao muzika. Ne znam ništa lepše od apasionate. Mogao bih da je slušam svaki dan. Divna, nadčovečanska muzika. Ja uvek sa ponosom, možda i naivnim, pomislim, eto kakva čudesa mogu da stvore ljude. Ali ne mogu da slušam muziku. Ona dejstvuje na živce. Obuzme me želja da govorim nežne gluposti. Da milujem ljude po glavi koji živeći u ovom paklu mogu da stvaraju ovakvu lepotu. A danas, danas više nikog ne smeš da miluješ po glavi, odgrišće ti ruku.
Danas treba udarati po glavi. Udarati po glavi, nemilosrdno udarati! Mada smo mi u načelu protiv svakog nasilja nad ljudima! Oprosti. Oprosti. Oprosti mi. Ti voliš sve ljude. Ali nisi u stanju da voliš jednog čoveka. Jednog živog stvora. Iz koje si me to ljubavi udario tako da sam mislila da će glava da mi odleti. Lepa si kao revolucija, rekao si. Dok si me gledao kao sliku, ali nisi izdržao da te ta revolucija dodirne. Šta je za muškarca dete? Sekunda! Sve je ostalo posao žene! Ali ti si stavio svoje telo u službu umetnosti. Tvoj magični lik obasan jakim svetlima služi potrebama masa. Tvojim lažima služiš narodu i partiji. Luftbalon je to, a ne revolucija. Mala ljudska laž presvučena u veliku istorijsku istinu. Umeš li ti, gnido, da za potrebe vrste zauzmeš jednu jedinu potrebnu pozu i da zanosnim skokom kreneš u cilj kao let strele, kao snažno zamahnuto koplje.